Radovi su početi 20. septembra i dinamički plan kaže da treba da budu završeni negde 20. decembra, dakle 90 kalendarskih dana. Radovi idu predviđenom dinamikom, što je najbitnije, i ja očekujem da zaista 20. decembra ovde omogućimo da saobraćaj teče kroz Mali most. Možda će ostati problem asfaltiranja ploče, ali saobraćaj će ići preko betonske ploče. Ovo su zaista ozbiljni radovi, vrednost radova je negde 40 miliona dinara i kao što može da se vidi, to je objekat veći nego što smo mi mislili. Kad kažemo ime Mali most, pogotovo mislimo da je manji objekat. Samo kolovozna ploča betonska će biti 300 tona, čisto da gledalci imaju neki parametar koliko je to veličina objekta. I što je najvažnije, mi ćemo u toku ove godine rešiti jedan problem više decenijski koji Pirot ima sa Malim mostom i imat ćemo mogućnost da se sledeće godine i sledeće tamo 2014. posvetimo izgradnju novih mostova.